Svojom prvom knjigom Drvolešnika osvojio je nagradu izdavačke kuće Književna omladina Srbije, a upravo danas Viktor Davidović javnosti će zvanično predstaviti svoj novi naslov. Viktore, zdravo, dobro nam došao. Bolje vas našao. Zaista lep povod za tvoje gostovanje danas. Hvala, hvala. Možda je ovako dobra prilika da pozovemo sve one koji su pročitali tvoju prvu knjigu ili nisu. Tako je, kako da ne, i oni koji možda planiraju da čitaju možda drugu knjigu. Druga knjiga, 7 dana do ponedeljka, objavljena u izdanju kuće Kairos iz Sremskih Karlovaca, i radi se o jednom, pa recimo, savremenom psihološkom trileru koji se bazira na jednoj nepoznatoj teoriji ruskog psihijatra iz 1971. godine, teoriji koja je inače odbačena od strane medicinske zajednice i u stvarnosti nju nikad niko nije pokušao da primeni, prosto bilo je zabranjeno i nije bilo etički. Međutim, u romanu 7 dana do ponedeljka jedan put je ta teorija primenjena, Beograd 2011. godine, i tu negde priča i počinje. U svakom slučaju nastavljaš tim nekim stilom koji si onako izgradio svojim prvencem, koji se zaista dopao ljudima i, kao što sam rekla, u najavi osvojio tu lepu nagradu. Hvala. Da, tendencija, psihologija ljudskog uma, sam taj fenomen svesti i podsvesti je nešto što me kao pisca drži i fascinira svakako. I prosto postavljati pitanja jednostavno je neophodno da bi se ikako došlo do nekog odgovora, a odgovori su ne samo za mene, nego za praktično celu naučnu zajednicu nekako i dalje u magli. Međutim, kopamo onako kroz tu maglu polako i eto. Dakle, upravo večera će biti zvanično predstavljen ovaj naslov, odnosno ti si organizovao jednu lepu promociju. Večeras od koliko sati i gde? Večeras od 19.30 u kamernoj sali 5. Beogradske gimnazije. Pozivam naravno sve da dođu, bit će to jedan lep program u saradnji sa studentima sa Fakulteta dramskih umetnosti. Smislili smo jednu dramsku adaptaciju samog romana, odnosno jednog njegovog dela, pa vidjet ćemo kako će to da izgleda, nadamo se najbolje, mi imamo već te probe i tako da mislim da će biti dobro. Dakle, 7 dana do ponedeljka, Viktor Davidović, knjiga je već u prodaji, yes, ovako. Yes. Hvala ti puno, mi ćemo naravno doći večeras i na promociju. Hvala i vama. Naši gledalci će i narednih dana imati priliku da pogledaju ta izveštaj. Mi se ponovo vidimo uskoro. Hvala i vama. Hvala ti.